sve spremno za početak borbe. Dušan Prica, crveni ugao, Loznica, Dejvan Toskić, bokserski klub, Novi Pazar, plava oprema, plavi ugao, plave rukavice. U povlačenju zapeo je Toskić, krenuo žestoko sa tim udarcima, opet malo podignute glave, brade. Jedan drugome jako dobro poznati. Povlačenje Toskića, čeka priliku. Prica napada. Napada nekako telom, ne pušta baš mnogo udarce. Ili pokušava tim prednjim desnim i onda desni kroše pusti. Sada prednji aperkat u telo od strane Toskića. Zaustavio ga prednjim direktom. Da. Jak prednji direkt Toskića, sada on za trenutak promenio ga. Pokušaj desno kaperka za Toskića. Oštar prednji direkt. Opomena za spuštanje glave. Držanje jednog i drugog. Dobro je u smislu, Toskić malo je zakasnio sa tom reakcijom. Otišao je u stranu pre nego što je Prica pustio desni direkt i pokvario sobstvenu zamisao. Inače, Prica puno promašuje, da ne da. Kažem, stalno taj desni direkt nijedan put nije pogodio. Morao bi nešto tu da koriguje, evo i sad ponovo. A svo vreme pokušava da zada taj desni kroše ili direkt. Sada je već Toskić smirio situaciju, počeo i onda pogađa. A dobro, Toskić u samom početka djeluje smirenije i kao borac koji čeka svoju priliku da zada udarac snažan, da kontrira i tako. On je sada prerastao ozbiljno u boksera, sada ima i određeno iskustvo, ima dobre borbe, ima kondiciju. Otišao je u kategoriju, on je ranije bio 71-67, mislim da je to njegova prava kategorija. Baš što se tiče visine stasa, brzina mu je poboljšana. Ima jedna mana, još uvek pomalo ponekad podigne bradu. Ali to će se popraviti. Možda će ga neko naučiti da spusti. Pa, i to je popravka. Evo nekoliko segmenata iz prethodne runde. Previše respekta, malo, možda sam ja malo više očekivao od ove borbe. Poznajući obojicu normalno. Nastavak borbe. Druga runda. Dušan Prica, crvena oprema, crveni ugao, bokserski klub Loznica, Dejvan Toskić, Novi Pazar, plava oprema. Počeli su varnice, malo jači udarci. I sa jedne i sa druge strane, ako ne udarci, je bar pokušaj udaraca. Sudija usput opomenuo, nisu ga poslušali, mora je prekinuti borbu. Da bi im bilo jasno šta je rekao malo pre.
zna dobro udarca Toskić, je malo pre propustio priliku da zada. Prica je promašio desni kroše. Jednog momenta do ovog. On je taj desni kroše puštao šire, sada ga je skratio i promašio. Da. Prica je očigledno hrabar momak, željan borbe, beskompromisan. Međutim, šteta je da tu svoju hrabrost i odlučnost ne umije na pravi način da pasira, to jest ne zna kako da priđe protivniku i da je udarac. On pokušava permanentno sa distance, krene u napad, pokušava da udari lijevi, pa desni snažan, ali taj desni snažan je uvijek kratak, uvijek promaši. Tako da nikako da ukapira da tu mora nešto da promijeni, a to nešto bi bilo to da recimo sa dva lijeva direkta, pa onda da poveže tako i da 3-4 udarca koji ne bi bili toliko snažni, ali bi bili precizni i brzi. I to bi ga sigurno osopolilo. Tu bi imao neki šansi, ovako sa jakim pojedinačnim udarcima sa distance koji su stalno kratki, stalno promašuju, on tu ne može ugraditi ništa. Sada je očigledno da će da hoće taj desni kroše, to se normalno čuva sada i on više iskusan. Snažan bokser, evo, zaustavlja ga levi desni direkt. Opet pokušava Prica da zada taj desni. Ne primio dva snažna udarca po pleksusu. Tragovi ove borbe se malo vide ispod očiju Dušana Price. Zadnje 10 sekundi druge runde. Prednji aperkat desni kroše Toskića. I kraj druge runde. Ovde je već nešto ubedljiviji, čini mi se, Toskić. Mora nešto promeniti. Prica u nastavku ove borbe. Evo nekoliko segmenta iz te prethodne runde. Videli smo neki lepi poteza. Režija to najbolje izdvojila. Treća runda. Belter kategorija 67 kg, Dušan Prica, crvena oprema, bokserske Loznica i Džejlan Toskić, plava oprema, bokserski klub Novi Pazar. Pokušava Toskić preko prednje ruke odmah da zada desni kroše. Prica to lepo uradi, sve priđa sa tom prednjom rukom, ali nema završnicu desni. Da, zaustavlja ga i brojanje. Da, zaustavlja ga Toskić. Snažan udarac primio. Prednji direkt i desni kroše odmah za ruku. Veoma snažan desni kroše. Dobro je Prica to izdržao na nogama. Snažan. Radi se o veoma, znači, čvrstom momku. Veoma. Jer primiti ovakav udarac iz kontre, to je stvarno veoma teško podnijeti. Na nogama ostati. Nastavak borbe. Će Prica krenuti istim tempom. Nije ga zaustavio ovaj udarac, bar što se njegove želje tiče. Međutim, on opet se priprema da primi taj desni kroše preko. Da, sada nešto širi desni kroše Toskića, ali svakako ispravan. I sada još jedan snažan desni kroše, u presretanje. Još jedan deo u ozbiljnoj krizi, Dušan Prica. Mislim da bi trebao malo da se pripazi Prica. Da.
da ne juriša ovoliko. Po mene zbog držanja još minut i 5-6 sekundi do kraja treće runde. A ovde je sve jasno. Da, još jedan taj dobro izvodi taj kreše. Sada je sreće po princu promašio desni kroše. Toskić, ali bukvalno sreće. Sada je princa zadao desni, da. Malo se otvorio Jaylan. I opet dva dobro povezana, da, da. Mislim da se malo i Toskić umorio. Vidim po reakciji da je priželjkivao i želeo klinč. Opet snažni udarci i to je sam kraj runde i kraj ove borbe. U welter kategoriji bilo je jaki udaraca. Malo su u senci one... Ne znam koliko Prica ima godina, ja ga prvi put... Pa mlad, mlad je momak. Posmatram, ali moram reći da mi se sviđa njegova srčanost, njegova želja za otvorenom borbom. Međutim, šteta je prava da mi ne zamjere njegovi treneri i da malo bolje nije obučen za razne varijante napada koje bi mi primjenio u određenim situacijama. A pogotovo je bitno da ne prima ove snažne kontraudarce, kao što ih je sad. Jaylan Toskić, neka Novi Pazar Srbije. Jaylan Toskić, jednoglasna odluka sudija.